komentare što celokupnu situaciju, ja ću komentare sa mi sam ovde. Naravno, slobodno, ja isto ću da kažem vama da se vi ne brinete za moju veru, kako će nam opstane napolju. Nadam se 31. maja i nadam se što gore plasmanu, znam kakvu podrišku, imam i pozdrav za sve moje fanove. Ja se nadam što gore plasmanu. Dajte u subotu magazin id, od tada mi nećete biti ni na kraj pameti tada, a ne da vas komentarišem. Samo ću čitati u novinama, ne de Bože, raskinuli Luna i Sloba. Venčali se Luna i Sloba, Luna i Truna i Kija i Luna, pobirali se Kija i Sloba, Teodora uhvaćena s novim dečkom, Anđelo u depresiji. Ja se izvinjam, ali neću da bak suziram, Vojke i Sara se posvađali, Sari je poznat menadžer, ponudio pesmu, Vojke sumnja da oni dvoje imaju nešto zajedno, Sara, Sanja i Matora, Matra, najveća mi je greška što sam se opet, što sam opet verovala pogrešnoj osobi, što sam nastela, ono mi je velika škola, Bane Čolak u depresiji, nema ni jedan nastup, ja se nadam da će biti sve obrnuto i da ću čitati samo lepe vesne vama, kako živite u bajci, kako vam ruže cvetaju, ja bih najsrećnija bila. Sa tobom, ti ćeš u Kupinovu biti, zaboravit ćeš civilizovane ljude, otići ćeš na planinu i tako. U šumu. Ući ćeš u sledeći reality za dve sezone, treba će ti opet će ti zafaliti za nešto, tako da ja vam iskreno od srca želim da se ova moja proročanstva i ova moja lupetanja ne ostvare u realnosti, u spoljnom svetu, nego da bude sasvim suprotno, da svi živite lepo, što želim sebi, želim i vama. I da se okupljaju u tvom kafe baru. I da se okupljaju u tvom kafe baru, da i da dođu svi da mi vide bebu, što je to nemoguće, a ja ću 31. maja kada izađem na ova vrata, zaboraviti da ste bili u vezi, a kamoli da vas komentarišem, jer mnogo preča posla, imam napolju, neću znati gde mi je glava, gde mi je dupe, gde mi je glava. Tako da, nemojte da se ljutite, imamo pravo da vas komentarišemo, jer ste ovde, ali za razliku od drugih, mi vam to kažemo i u lice, i za stolom, dok drugi kao Janjoš imaju amneziju, šalili su se, nisu tako mislili. Ja sve što mislim, ja to i kažem. Kod mene nema izvlačenja, uvijanja, nego konkretno, što bi Maca rekao, nema tu zavlačenja, idemo konkretno. Imamo još pitanja, dosta.